Draga deco, uvaženi vaspitači, dame i gospodo, dobroveče. Dobrodošli na otvaranje izložbe Eko mašta može svašta. Reč je o izložbi kojom zvanično kulturni centar i predškolska ustanova Sunce započinju obeležavanje Dečije nedelje u Gornjem Milanovcu. U ime kulturnog centra pozdravit će vas direktor ustanove Dragan Arsić. Draga deco, nama je velika čast što imamo jednu veliku izložbu, jer vas velikih umetnika, iako ste vi mali, vi ste nama najvažniji. I drago mi je što sa vašom izložbom počinjemo uvod u Dečiju nedelju, naravno uz naše drugare iz ustanove Sunce, Dečije ustanove Sunce. Mi ćemo se truditi da obeležimo Dečiju nedelju, mada smatramo da svaki dan je vaš dan, ne samo jedna nedelja, ali trudit ćemo se da kroz maskembal, kroz radionicu in Gogolu, kroz jednu dečju predstavu i prikazivanje dečjih filmova, obeležimo vašu nedelju. Ali da ponovimo, vi ste nama ovde najvažniji i drago nam je što gostujete ovako vaš, vi veliki umetnici, sada mali, ali bit ćete sigurno nekada. Izložba koja je pred vama delo je vaših ruku, odnosno postavka koju ćete ovde videti uradili ste vi uz pomoć vaših roditelja i vaših vaspitača. Izložba je nastala kao deo projekta Eko škole koja se realizuje u 52 zemlje sveta, a od ove godine u realizaciju Eko škole uključila se i predškolska ustanova Sunce iz Gornjeg Milanovca. Nešto više o onome što ćete videti za ovih vrata reći će Slavica Rašić, vaspitač iz predškolske ustanove Sunce. Dobro veče, hvala na prisustvu vašem kao prvo, a kao drugo verovatno vas interesuje zašto izložba ovoga tipa. Izložba ovoga tipa je iz prostog razloga, kao što je Peđa rekao, zato što smo već 8 meseci u članovi međunarodnog programa Eko škole. Da bi program funkcionisao, postoje aktivnosti koje treba da realizujemo, što smo mi od samog starta i uradili. Učestvovali smo u više aktivnosti, kao što su i naša želja je bila da svoje rezultate rada podelimo sa sugrađanima i sa vama. Učestvovali smo u aktivnostima sakupljanja i pravilnog odlaganja tetrapaka. U saradnji sa roditeljima prikupili smo veliku količinu tetrapaka i stekli uslov da učestvujemo na konkursu Eko paket, gde je uslov bio da se napravi predmet koji ima upotrebnu vrednost. Nastupila smo na konkursu sa 4 rada, voz, šak, torba, kućica za lutke, radove ćete moći da vidite, a na konkursu osvajamo prvu nagradu sa vozom gde smo utrošili blizu 1000 komada tetrapaka. Takođe smo učestvovali na još jednom konkursu, najma Skota Čistunko, u realizaciji kompanije JASA koja se bavi reciklažom, i na ovom konkursu osvajamo nagradu drugu sa radom gde je odrađena tehnika sa novinama. I na kraju naše školske godine u radnoj jedinici objekta 2 realizujemo ekološku izložbu materijala od reciklažnog radova, o čemu će vam nešto više reći moja koleginica Slavica Radovčić. Dobroveče i od mene. Reći ću vam nešto o ovom našem projektu pod nazivom Reciklaša. Naš projekat je trajao oko 3 meseca. U projektu smo, cilj ovog projekta je bio da u njemu učestvuju svi, vaspitači, deca, njihovi roditelji, kao i lokalna zajednica. Sastojao se projekat od nekoliko faze. U prvoj fazi smo se dogovarali kako i šta da radimo. U drugoj fazi smo prikupljali ambalažu. Deca su svakodnevno donosila ambalažu od svoje kuće. Zajedno smo je razgledali, razvrstavali i ostavljali tamo gde treba. Kada smo prikupili dovoljno ambalaže, a u tome su nam pomogli neke firme iz našeg udruženja, krenuli smo u akciju izrade predmeta od reciklažnog materijala. Pravili smo svašta, igračke, automobile, životinje,
nameštaj i slično. U svemu tome su nam pomagala deca i radila ono što obično i rade, crtaju boje, pomagali su nam nekim svojim idejama. Također su svakoga dana donosili od kuće ono što naprave sa svojim roditeljima. I kada smo skupili dovoljno toga, postavili smo u našem vrtiću izložbu koja se sastojala iz nekoliko cjelina. Nešto od toga ćete kasnije vidjeti ovdje, ali to je samo mali deo onoga što smo mi radili. Ovaj projekat je za nas bio izazov jer smo prvi put radili tako nešto u objektu broj 2. Ali najvažnije od svega u stvari je bilo što smo postigli ciljeve koje smo postavili na početku, a to je da su nam u ovom projektu učestvovalo mnogo roditelja i dece, da smo mnogo toga naučili o ekologiji i o očuvanju životne sredine, da su roditelji provodili kvalitetno vrijeme sa svojom djecom i uživali u tom nekom provedenom vremenu zajedno sa njima. A kao najvažnije, svi zajedno smo uživali u realizaciji ovog projekta i nadam se da ćemo nekada opet uraditi nešto slično. I ponosni smo što možemo na ovakav način da predstavimo našu ustanovu. Hvala. Kao što to i dolikuje, izložbu će otvoriti direktor predškolske ustanove Sunce, Vladimir Dragojević. I na kraju, znači, samo preostalo da vam se zahvalim na prisustvu, da vam poželim dobrodošlicu. Još jednom da čestitam svojim koleginicama i kolegama na radu, trudu, angažmanu i svoj kreativnosti koju ste uložili sve ovu proteklih godinu dana. Dakle, svečano proglašavam otvorenu ovu po mnogo čemu jedinstvenu izložbu u našem gradu. Izvolite. Izvoli. Hvala, Gracias.